Dobrodošao još jedan petak. Kao što vidite, ja sam trenutno sam, moja koleginica Lenka bi trebalo da dođe. Nas dvoje ćemo danas da idemo da snimimo jednu lepu i humanitarnu emisiju. Sada ću je pozvati da vidim gde je ona. Da li će mi se javiti sada na telefon? Halo, Lenka! Halo! Pa gde si? Evo me blizu Slavije. Slušaj me, dođi odmah na Terazije. Idemo da uradimo jednu lepu i humanitarnu emisiju, ja ti u poruci šaljem šta, ali ja moram da idem sada da pozovem svoje prijatelje, da vidim da li mogu da nam pomognu da mi ovu emisiju realizujemo onako kako sam ja zamislio. Može? Kad je humanitarno pitanju uvek. Ajde, Lenka, čekam te na Terazijama, ajde brzo se parkira i dođi ovde. Ajde. A ja idem da pozovem svoje prijatelje. Pre nego što mi Lenka stigne, ja ću pozovem svoje prijatelje iz Žar Manceta da mi spreme hranu koju ću me i Lenka danas podeliti. Dule, ja i moja koleginica Lenka danas imamo jednu lepu humanitarnu emisiju u emisiji Neobične priče. Potrebna mi je pomoć iz Žar Manceta. Da li mogu da računam na vašu pomoć? Naravno, Žar Mancet je to za vas. Dule, reci mi, želimo da usrećimo neke, eto da kažemo, beskućnike koji spavaju na ulici, koji nisu dovoljno sposobni da sebe obezbede hranu i neki lep obrok. Da li možete da nam spremite nešto i brzo da mi doneseš na lokaciju? Možemo, naravno. Reci ti meni, vi radite dostavu, ali tako? Tako je. Na koji broj telefona ljudi mogu da vas pozovu? 066 355 010. Dobro, reci, da li nekada i ti donosiš hranu, pošto će ovo gledati neke mlađe dame? Pa, kad je gužva, uvek uletim. Kad uvek uletiš. Hvala ti, Dule. Pozdrav za Žar Mance, pozdrav za sve vas tamo i nadam se da se družim uskoro nekom lepšom prilikom. Mada svaka prilika je lepa kada ste vi sa nama. Hvala vam puno. Vidimo se, Dule. Nadam se da... Ej, čekaj, koliko je vreme dostave? Pa, do pola sata najviše. Ja se nadam da će biti 15 minuta. Vidjet ćemo kako vozi vas dostavljač. Ćao, Dule. Dobar dan. Jako ste brzi. Jel da? Dule je spremio sve? Ne, kao po dogovoru, jel tako? Da možemo dobiti to da mi krenemo sada. Šta kesa ovde imamo. Ajde, uzet ću ja odavde. Ima Lenka da se obraduje. Tako da se sreću ljudi. Mi sada idemo da se nađemo sa Lenkom koja upravo stiže, pa ćemo podeliti i uraditi danas jedno lepo i humano delo. Ljudi, znate li koliko sam uzbuđen? Ja se nadam da Lenka ovoga puta neće kasniti. Vi znate da ona kada kasni, ona pošalje svoju zamenu, ali ovoga puta, s obzirom da je lepa priča i da danas nismo imali puno obaveza na televiziji, da će ona biti tu da sa mnom, eto, usrećimo možda danas nekoga, jer znate kako kažu, kada širite ljubav, ljubav će vam se vratiti, kada učinite neko dobro delo, dobro će vam se vratiti. Sada ćemo vidjeti gde je moja koleginica. Lenka! Pa dobar dan! Ti si već sve spremio. Znaš kako, mi imamo prijatelji iz Žar Manceta koji su nam spremili ovde hranu. Dobro. Ja se nadam da ćemo ti i ja zaista danas... To je hrana, jedan obrok. Što miriše lepo miriše, lepa, zdrava hrana. Naši prijatelji su spremili. Ajde podelimo ti i ja, može? A gde, koji ćemo... Hoćemo da krenemo dole redom. Inače, čekaj, ajde ćemo da objasnimo našim gledalcima šta ćemo mi zvanično danas raditi. Ja sam uradio neku najavu, nisam onako bio nešto rečen, ali bih voleo da čujem sada i od tebe. Šta ćemo mi to danas raditi? Pa dao si prijedlog da danas budemo humani kao i uvek, kao što i radi naša televizijska kuća Studio B. Uvek smo tu za naše sugrađane, pa i one koji nažalost nemaju svoju kuću i sada si dao prijedlog da sa prijateljima iz Žar Mance, ali tako, podelimo dobre obroke, zdrave i plus vodu, mislio si i na hidrataciju. Tako je, moram da ih pohvalim, jako su brzi bili i jako su nam brzo sve doneli, pa ajde da krenemo ti ja polako. Jesi nekad pomagao tako kad sretneš? Jesam, ali iskreno ti kažem, ja sam se bavio nekim humanitarnim radom. Pomagao sam svojoj drugarici kada je bila potreban novac za operacije i zaista je to ispalo super fino i korektno. Ali ajde mi sada da vidimo da li mi možemo danas nekoga usrećiti. Imaš neki predlog, kako da im priđemo, da se možda ne naljuti ili uplaše? Kako da priđemo ljudima, da se stvarno ne bi uvredili zbog toga što mi radimo. Evo imamo ovdje jednog, hoćeš ti ili ja?
Ja bih volao da prvo ti probiješ Ajde. ledi. Daj mi ti predržim kese ostale, ajde. Ja ću Evo. budem danas nosač kesa, može. Daj jednu vodu. Evo ti vodica, možeš da izvučeš odatle. Ajde da učinimo. Ako spava, morat ću da ga probudim. Pa budi fina. Da se samo ne naljuti. Ne znamo kako će reagovati, ali ajmo da mi to pokušamo, da nekoga danas zaista obradujemo. Znamo da ima puno ljudi ovakvih po podzemnim prolazima i ja se nadam da ćemo uspeti nešto da odradimo. Dobar dan! Jel Dobar dan. možemo da vas obradujemo jednim ručkom? Jel može? Može. Vrući su ćevapi, nadam se da će vam prijati i da će vam lepo Jeste dati. dobro? Evo jedna vodica. A zašto ste na ulici, gospođo? Jel pomažu ljudi, Beograđani, jel su dobri? Ćevapi su vrući, vrući obrok, hajde poručkajte sada. Znamo da je vjerojatno hladno na tom betonu tu. Hvala vama puno. Sve najbolje. Sve najbolje. Sa prvom smo probili led, to je bila jedna gospođa, jako simpatična, probudili smo je. Ali Video si da je na mogu da glavi te imala i pitam kapu, nešto? sigurno je hladno. Ja Bila kad je ovo fina. radim, ja sam jako emotivan, ne znam kako ti reaguješ. Isto, da. Ti Jako mi je imaš te žao. naočare da ti se oči ne vide. Da se ne vide Ja sam oči. kao stavio naočare za sunce, Jest. ali opet se ipak vidi. Jest, da. A dobro. I ajde da vidimo da li ima još negde gde možemo da nekome Pa, podzemni pomognemo. prolaz, zeleni venac ih ima, ja vrlo često znam kad prođem. Kad kod sebe nemam hranu, ja ostavim neki dinar, sve im znači. Znaš, i vrlo budu Naravno, onako zahvalni. ali pa- meni osmeh ove žene nekako me ganuje. Jest. Ali kada si je pitao zašto ste na ulici, vidiš da je teško da o tome priča, znaš. A šta misliš, zbog čega mnogi ostaju na ulici u današnje vreme, pogotovo je 21. vek? Ne znam. Mislim da su to neki porodični, vrlo teški odnosi. Ljudi nikako da znaju da je porodica nekako stup svakog društva i da su ti najbliži ljudi upravo ljudi iz porodice. I šta god da ti je teško, porodica je prva koja će ti priskočiti u pomoć. Mene zanima koliko zapravo ti pomažeš ljudima. Ja vrlo često pomažem, ja sam neko ko je redovan davac krvi, To znamo. 2 puta godišnje. Ali čekaj, ti si mi rekla da možeš 2 puta godišnje. Pa ja znam žene- Neki ljude, ja znam neke ljude koji daju na 3 mjeseca. Ali muškarci, da, okej. kod žene je to malo... A reci mi, s obzirom da imaš sina, evo, koji će uskoro postati punoletan, Dobro. da li ćeš učiti njega da se bavi tako time, da da Ja krv njih kada već može? učim, vrlo često ja sa njima odlazim da pomažem nekim porodicama, onda ih savjetujem da neke svoje stare stvari damo nekim drugaricama, drugovima. Hoćeš da Upoznala- idemo prvo u ovaj podzemni ili da idemo, ajmo ovako pa da izađemo na ovu Ajmo. stranu, može? Marko, Jelenka, kako malo ti pre- pomažeš? Pa pomažem tako što volim da zaista nekada pošaljem poruku na 30-30, zato što znam da je to jedina fondacija koja zaista vodi računa da je sad prikupio novac, otišao za ono za što treba. Jest. Iako se mnogo godina u Srbiji od onog slučaja kada je novac Mane i ovo kako se zvala devojčica za operaciju srca nestao. Sećam se, da. Da, tada su mnogi ljudi zaključili ono kao, ma neće pomaže kad to ljudi koriste za druge stvari. Ali Ja znam jako i dalje puno ljudi koji pomažu, su da. zaista svoj novac iskoristili za to, ali takođe znam i ljude koji, iako im ostane novca, prebace na račun deteta koji mu u tom trenutku Tako je, najpotrebniji. dosta Što u današnje porodica to vreme radi. jako retko, ali Jest. opet s druge strane, svi znaju kako su se borili i za šta su se borili, a veruj mi, smatramo da je lutalit, odnosno beskućnika sve više. Izvinjavam se, Goga Sekoli zbog... Dobro, čekaj. Kako si se setio na obroga koji svaki Srbin voli? Realno. Nisam se ja Pljeskavice i setio. ćevapi je Ne, nešto nisam što... se ja setio, to su naši prijatelji Žar Manceta spremili ove Aha. pakete. Moram još jednom da im se zahvalim. Oni su tu uvek i kada sam ja radio novogodišnju emisiju, zaista su ispali fer i korektni, Dobro. ispoštovali su našu televiziju, ali naravno ja koliko znam njihov vlasnik Goran, zaista Dobro. jako puno se bavi humanitarnim radom, pomaže, koliko pomaže humanitarno, koliko pomaže i crkvi, tako da zaista, to su ljudi koji nekako jednostavno znaju da su uspeli nešto u životu. Da veruješ da se vraća svaka pomoć koju uradi? Upravo to sam i ja htio da kažem, a to sam i rekao u ovome svojoj najavi, da koliko ljubavi širite, toliko ljubavi vam se vraća, a i koliko dobrih dela učinite, tako će vam se Yes. dobro vratiti. Yes. Sad ovo što Hoćemo prosimo? krenuti, Ivanka? Pa da, možeš. Da, ajde ti, Želim. hoćeš ti ili ja? Dobar dan. Da li možemo da vas obradujemo jednim obrokom? Jel može?
Jel pomažu ljudi? Jel pomažu ljudi? Pa pomažu kako kada, ali mi ne možemo dušu da ih uzmemo. Vas ne snima, mi se snimamo, samo nemojte brinete. Evo vam i voda jedna da imate. Pazite, nemojte stavljati ćevapi, su vrući. Ja bih vam predložio da odmah krenete. Da jedete, znate da ćevapi ne mogu da se ohlade. Osim ako imate nekog da odnesete. A zašto ste na ulici? Jel skupljate zvuk? Pa ja ne moram da budem. Šta ste rekli? Ja moram da budem, A što morate? tako nemam put. A gde živite ako nemate? Pa nemam neki put, Pa gde ste preko noći? tu spavam. Ovde u podzemno. Ali idete u svratište ovo što je grad Beograd na autokomandi otvorio, ne? Bila sam i tamo. Dobro. I kako vam se čini? Jel ima ljudi koji pomažu zapravo danas? Pa ima ko pomaže, ima ko ne pomaže, ima ko ima, ima ko nema. Da. Treba i drugima malo da se pomaže. Ništa, mi smo vas eto nadam se obradovali tim jednim ručkom danas da Prijetno. vama bude lep dan. Prijetno. Hvala vama. Dobro. Ne Bakica kažem je... džabe, svakom je svoja muka najprej. Jest. Jako je simpatična bakica. I pored sve muke je vesela. Tako je. Ja, ovde nemamo nikoga. Šta misliš da Ajde ostavimo? da vidimo da li ima nekoga. Sa nekom porukom. Pa, nemamo poruku. Imaš hemijsku? Nemaš. Nemam hemijsku, ali ajde svakako da ostavimo. A može jedan topli obrok? Jeste dobro? A šta vam još treba? Šta vam još treba? Evo jedna Dobar voda. dan. Ćevapi su vrući i vrući Da. obrok, tako da bi... Šta ste rekli? Nešto sitno. Kako je ovde? Pomažu ljudi? Je li hladno nekada ovde? Ali idete u svratište ovo što je otvorio grad Beograd. Pa nisam ništa ne Kako ste zimu izdržali? Pa nemam pojma, nisam ustala. Ali ima straha. Pa ima. Ali vas nekad neko napao ili vam neko Pa, nešto jeste, nažao jeste. učinio? I, jel, Ja nisam bila ovde, bila sam u zatvoru. aha. Pa dobro. Šta da vam kažemo? Držite se. Da. Lenka, hoćemo I čuvajte da se. Hoćemo da idemo da produžimo da vidimo da nemaš nekoga tamo gore. Jer ovde ne znamo ko će uzeti ako ostane. Pa A ne bi verovatno baš- oni, neće im niko Ali ne uzeti bi baš volao hranu. da ostavim ako nema. Pa ajde ostavimo na Misliš? krevet. Ajde ostavit ćemo. Aj bar jedno. Evo ti, stavi tamo ti jedan, evo još jedan i stavit ćemo po vodu. Može? Da bar učinimo neko Daj lepo ti delo. vodu. Evo ti voda. Evo jedna voda. Dobro, Marko, ovako. Sad, kako ti deli ovi ljudi? Jesi smeo da ih pitaš šta je sa njihovim porodicama? Prvo pitanje Hoćeš moje i iskreno tvoje je da ti bilo kažem? da li Beograđani i Srbi pomažu? Svaki odgovor je bio Da. tako je. A rekla si mi da li ih pitam za porodicu. Da. Hoćeš iskreno da ti kažem? Da. Mislim da ne bih mogao to da pitam, ne znam po cenu čega, zato što ja sam ti malo pre rekao da ja sve ovo emotivno doživljavam. Da. Ja inače sve u životu doživljavam jako emotivno i celo ovo popodne koliko ja ti provodim ovde na Beogradskoj ulici mi je zaista jako emotivno, pogotovo što Jeste. gledam da nas ljudi gledaju kao da smo pali s Marsa što delimo ovako nešto. Pogotovo videla si one pogrebe kada čučemo pored njih Jeste. im damo hranu. Da. Što smatram ljudi da ću ponovo reći nije teško biti fin. Jeste. Znaš sama koliko sam radostan i srećan bio pre par nedelja kada sam doneo klip iz Obrenovca. Gde ljudi Jeste. čekaju red da bi ušli u autobus. Vrlo kulturno. Vrlo kulturno. I Ali nema znaš šta sam htela nema da ti nikakve zle kažem? krve ni suete, razumeš? Nije teško biti fin. Vrlo često pekare, na primjer, kada ja odem pre zatvaranja, kada mi treba Ja bih da mi hleb malo ili... prođemo ovde knezom, Ajde. da vidimo da možda tu Kada mi imamo treba neki- hleb ili nešto, vrlo često ljudi kažu uzmite i ovo, zatvaramo. I onda ih ja pitam, a kome dajete tu hranu kad zatvorite? Oni baš kažu beskućnicima, ljudima koji teže žive. Ali recimo moram ti reći, ja imam nekoliko primjera da znam da ni zaposleni ne smiju da uzmu ono što ostane, nego se ta hrana baci, što mi je recimo još mnogo gore. To je katastrofa. Što je gore, Ja znam znači da dve ne može pekare biti gde gore. ljudi podele pune kese. I recimo, znaš šta mi se sviđa? Sviđa mi se, ne znam koliko znaš za onaj burek za trudnice. Znam, da, besplatno. To mi isto recimo... To je u Zemunu to je u jedna Zemunu, pekara, da. To je recimo isto meni fantastično, eto, ljudi su se A znaš da dosjetili kaže taj toga. čovjek da dođe u žene sa stomacima i uzimaju burek, niste trudni? Ali to je ono srpski, razumeš? Ja znam koliko bi nama ljudi sada prišlo na ulici, ovih normalnih, misleći da delimo i da želi da uzme. Zato smo i ti rešili da znamo kome ćemo da damo, onome za koga vidimo da je stvarno upravo to i Jeste. potrebno. Jel voliš Knez Mihajlovu? Volim Knez Mihajlovu, Knez Mihajlovu ima svašta da se nađe. Jeste. Jako je zabavno.
Iako smo mi jedno Imam osjećaj, 1588 mislim- put. Knez Mihajlo, meni svaki Ajde, put uhvati me pod ruku malo. zanimljivo. Znaš na što me podsjeća ovo sad? Ja sad u posljednje vreme gledam sve neke naše serije. Dobro. Trenutno se sada emituje Greh njene majke. Jao, Isto ovako, Mirjam, znaš, ono, sve sam njene knjige kad pročitala kaže tamo. Neda, fali mi da uhvati muško za zadlakticu. Da. Tako da, eto, Kad sad ti šeta malo po i ti centru. da prošetaš malo po centru. Nismo odavno bili u centru. Evo Žao mi je što Bebina, nismo znaš da nekom se lepom... održavaju Beogradski dani porodice. Da, i čekaj, ti si bila sa porodicom. Da. Hoću da te pitam, ti imaš, eto, majka si, imaš decu. Dobro. Koliko ti zapravo to vreme provedeno sa porodicom znači? Mislim, ja znam Moraš- koliko meni znači, ali Moraš ne da provodiš dan, moraš da ja provodiš nemam vreme sa decu, pa svojim me decom. zanima kako ti, Vrlo koliko često ti... da pričaš sa njima, ali da ne bude ono pitanje kako je bilo u školi? Čekaj samo da ubacim telefon. Kako je bilo u školi? Da, i primetio Šta sam ima da- na ovo? Ne smeš to nikada pitaš, jer to decu uglavnom žargonski da kažem smara. Ono što naši gledaoci ne znaju, mi smo par puta ovde kada vidite ono preskakanje prekidali zato što Lenka, njena deca kada izađu iz škole, zovu mamu da je pitaju Da li mogu napolje? Da li mogu napolje, da li mogu da naruče, da li će da naruče hranu danas ili ima nešto kuvano, Da, da li jeste. mama može da naruči taksi. Znači, vi imate stvarno neki super odnos, to sam primetio. Jeste. Koliko zapravo ti i suprug delite te poslove? Koga se više plaše, tebe ili više? Pa jednog i drugog, nismo mi baš tako fleksibilni, da ti kažem. Mora da postoji gratis, evo i mi nudimo gratis. I mi nudimo, aj nam dajte da podelimo neko gratis sladoled, jel može? Ako ste rekli da je gratis. Mi smo krenuli i radimo humanitarnu akciju. Delimo hranu i vodu za ljude koji nemaju, eto, možemo Sve da im smo damo jedan podelili, sladoled. znate kako su fini? Čekaj, evo, ponesi jedan sladoled, Lenka. Dajte, ili imate nešto u čašici da nam se ne... Dajte. Evo ti, Jaj, što Lenka. ste fini. Evo ti, Lenka, podeli, to ćemo deti Jaj, nekome, što može? ste fini. Kome da damo Pa sad? daćemo, možemo damo kome god, jel tako? Hvala. Jel Eto, ima Lenka. posla? Bravo. Hvala. Eto šta su ljudi dobre volje. Vidiš? Eto, vidiš, pa upravo su ovi ljudi kod kojih smo ja i ti već bili. Ajde da nađemo neku dečicu. Ajde da vidim. Da, mogli bi dobro da imamo neko dete, ako mame daju sve. Čekaj, ovo je da li ti letnji dozvoljavaš, najbolji čekaj. sladoled. Da li ti dozvoljavaš svoje deci kada im neko nešto ponudi na ulici da uzme? A ne. Ne? Pa Ali- kako misliš da će sad ovde neke mame Pa dozvoljati? zato što ako su sa roditeljima Čekaj, neće a? biti problem. Hoćemo da pitamo da li hoće. Hello? Can I? It's for It's you? a present. Present for you? And And sister? for she. Honey? Sister is sleep. Oh, sleeping. Thank you very much. Bye. Eto, Lenka, nekako mi je puno srce sada, moram da ti kažem. Evo ovde se snimaju stranci. Eto. Ti primetio Znači, koliko je stranaca? u Ali našem da li si gradu? videla koliko su stranci ovaj poklon primili sa ljubavi? Ja, da. Naši, mislim, jeste glupo reći, naši ljudi bi prevrnuli očima, za njih je to sramota kada želiš nešto da im pokloniš. Ja ne znam zašto je to tako. Sad kada smo ovim ženama, ne znam, sad meni deluje da su iz neke afričke zemlje, ali ne mora da znači. Znaš kako, ja ću sad reći onu foru, ne znam da li si nekada gledala Kamionđije. Dobro, jesam. Jeste, kad Stare kaže, nove. Paju, vidjeli je preplanula. Da, Kad prvi put vidi crnki. Ali srela sam mog komšiju koji žive i studira u Americi i posle toga je dolazi vrlo često kući za Beograd i došao je sa devojkom koja je iz Francuske, isto živi u Americi. I na moje pitanje šta im se najviše sviđa u Beogradu, odgovor je to da je Beograd najsigurniji grad u celom svetu. Da oni bez problema, kaže, mi u 3, pola 4 ujutru šetamo gradom, niko nas ništa ne pita, niko te ne napada, spustiš telefon, odeš do toaleta u kafiću, kaže, to u Americi ne postoji. Ja ne znam da li si ti primetila da kad mi odemo negdje u inostranstvo da je nama jako čudno. Meni je recimo jako čudno što je u inostranstvu već u pola 1 moram da sam u krevetu. A dok u Beogradu ja u pola 1 već Tako je. izlazim u grad. Tako je, Znaš, tako. kako bi se puta desilo da mi kaže komšinica, ja ulazim u kuću, ona izlazi u prvenčku. O, Marko, ti poranio, kaže, pa da, komšinica, mogu i mama sutra Da, da. da kupi hleb. Pa što to reći, uvek bude petak na subotu, rekao, u nedelju ujutru ne morate da izlazite vi, rekao, ja ću kad se... I ono što je Poranio. najvažnije da smo toliko moderni, Evo, ko o čemu Lenka o i šopingu. radnji, i lepote, i pristojnosti, i kulture, svi su vrlo fini, Znaš šta bi ja volila ti meni nasmejani. ispričaš? Vi kakvi ste sad? Ja sam čuo od tebe da je Da. tvoj deka želeo da se ti zoveš Lenka. Tako je. A tebi su roditelji ili kumovi, ko već, dali ime Milena. Mama mi je dala ime Ali da tebe Milena. ceo život zovu Lenka.
Hoću da mi kažeš, s obzirom da sam isto gledao sada na Superstaru, Dobro? seriju, naravno, Santa Maria della Salute, mene zanima da li je tačno da si ti dobila ime po Lenci Duđevski. Ne. Nisi? Dobila sam ime po komšinici jednoj, koju je moj deka poznavao dugo godina, i nju i supruga, i ona je bila jako fina. I kad sam se rodila, moja mama je rekla da se zove Milena, dede je rekao neka se zove Lenka, međutim kad sam malo porasla, dede mi je rekao ti se svima predstavljaj kao Lenka i svi ćete znati kao Lenka. A što najgore, svi te znaju I kao to je Lenka. bilo stvarno tako. Skoro si nam ispričala situaciju da te neko zvao i da te zvao, izvini Lenka, da li možda mi daš broj od Milene? Jeste, ja sam rekla naravno. Čekaj, sa mnom, Evo odmah, da. Čekaj, kako reaguješ u tim situacijama kad ljudi zaista ne znaju da li se ti zoveš Milena ili si Lenka? Bitno je da znaju ko sam. Pa naravno. Bitno je da znaju da sam Milena i da sam Lenka, to je simpatično, znaš. Vidiš, u ovom prolazu nema beskućnika. Možda čak ovamo, čekaj, gde vodimo, ide ovamo gore gde je neka ka Čumićevu, tu je nekada bilo, ja ne znam šta, znači ili smo pogrešili dan, ili smo možda pogrešno doba dana, ali ja mislim da svako od njih, inače, da li znaš što sam čuo, da ovi beskućnici imaju svoje mesto. I da kad im neko zauzme mesto, da je to isto kao ono nekada da se oni naljute, da. za pijaci. Jeste, i ima ono i na semaforu kada su... Da, evo, to su ti poglede koje mi smo pričali malo pre, vidiš? Aha. Nismo u Voltu, nema veze. Da, to je ono što sam ti rekao malo pre. Znači, zašto ljudi imaju taj bag kada vide da... Kameru. Da vide kameru, da. A došla je, ne znam da li ti imaš iskustva. Svi ti koji beže ti imaju jako veliku želju da budu ispred tih kamera. Ali da nimaju ili se kriju od nekoga i nečega. Ja volim to kad izađem u grad pa podignem telefon pa svi krenu spuštaju glave. Jeste, kao nismo u gradu, da, kod kuće. Ne znam da li supruga će vidjeti da je sa nekom mlađom devojkom ili tako nešto. Jeste, to je tačno. Reci mi, da li si imala nekad tu neku neprijatnu situaciju s obzirom da radiš na televiziji? Ne. Da li si imala nekad neku neprijatnu situaciju? Stvarno ne. Dobro, ajmo sad da nešto apelujemo ovde, može tako? Kaži. Ako je neko video ko je od moje drage koleginice Lenke pre nekoliko dana izgrebao auto, neka se javi, mi ćemo se toj osobi odužiti samo da nam otkrije ko je to uradio. Mislim da to niko nije video, nema veze. Jel misliš da nije video? Nemoguće da niko Lenka nije neko video. ko parkira vrlo propisno, ko nije bahat, osoba koja nikad nije stala na invalidsko mesto, osoba koja uvek ostavi prostor za mame sa kolicima. I sad, zašto je meni neko izgrebao ključevima, udubio vrata, ne znam. Da što me zanima, da li si nekada zbog nekog gosta ili neke svoje priče završila na sudu? Ne, ali sam bila svedok. Pomagala sam u nekim napadima i tako. Čekaj, pomagala si u napadima? Pa svedok sam, da. Čekaj, pomagala si u napadu ili si bila svedok tog napada? Pa ne, pomagala sam da se odbrani čovek od napada, razumeš? Da mu učinim dobro delo. Došli smo do kraja. Došli smo do kraja. Beskućnika više nema. Marko, pojedi ti ovo. Neću ja pojesti, ostavit ćemo to nekom usput, sigurno ćemo naći. Naravno, želimo da pozovemo sve da nas gledaju i dalje, petkom u 5. Neobične priče sa Ludim Perom i Lenkom. Šta si smislio dalje? Šta si smislio dalje? Pa s obzirom da smo se dogovorili da s obzirom ti zbog tvojih poslovnih obaveza ne možeš svakog petka da budeš s nama. Tako je, nažalost, da. Sljedeće nedelje će na tvom mjestu biti naša draga koleginica Anđela, već znam koga će poslati ljudi, samo da vam kažem. Dobro. Pa da vidimo kako će se i ona snaći, pa možda će, u stvari, slušajte ljudi, ja sam okrenuo sa mojom Milenom. Kako možete te zove? Milena. A zar nije lepše Milena? Ne, Milena je crnogorska. Kako hoćete zovemo? Milena je naša. Lenka ili Lenka? Kako god, volim i jedno i drugo ime. A Lenka? Ne, Lenka. Dobro, kako te zovu deca? Mama. Dobro, nije majko. Ne, jedno sam im zabranila. Čekaj, možda te deca zovu majko? Pa nekad mi zovu, jedno sam im zabranila da više izgovore reč mama, jer su mi se popeli na glavu. Čekaj. 565 puta u toku dana izgovore mama. Ali stani. I onda sam ja zabranila mama i onda mi je prišao najmlađi i rekao, Lenka, ti pitam nešto. Tu si rekla, ne, sve ni Lenka. Sad mene zanima, Lenka. Jako si mlada, 3 dece. Nisam mlada uopšte, ali neka bude. Izvini, najstariji dete ti ima 14 godina. Sad će 14, da. Najmlađe? 8, sad će 8. Sad će 8. Znači sad si 4. put u prvom razredu. Ili drugom? Treći. A 4. ako mene računaš. Pa i tebe, da. A se toga ne sjećam. Čekaj, da li ćeš i 5? Ne. A zašto?
Ne pada mi na pamet. Od mene je dosta. Ej, nemoj tako da pričaš. Čak sam premašila prostu reprodukciju. Mlada si, lepa si, imaš 2 na 2. mogućnosti za... Kako 2 na 2? Pa, logično je da imaš 2 dece da bi obnovio svoju rasu, je li tako? A ja imam +1. Ali moraš još jedno... Znači, premašila sam prostu reprodukciju. Ali čekaj, sad moramo da imamo kako beše. Imaš 2 sina i ćerku. Da, 2 sina. Znači sad moraš imaš još jednu ćerku i da bude tatina zimica. Tatina ćerka jabuka od koga je, dosta je... Jel da? Tako je. Lenka, da li je dosta od nas za ovo peto? Da li će nas Milica kritikovati što smo opet malo tajmingovani sa emisijom? Pa ne znam koliko imamo, evo Deki neka nam kaže. Nemoj da nam zameriš. Prvo nam nećeš zameriti zato što sam ovoga puta Lenku pustio više da priča nego što sam ja pričao, barem ja tako mislim. Da ja ne klimim glavom ako je tako. Evo i Dejan klima jeste. Ja sam pričala. Lenka je konačno dobila svojih 5 minuta slave. Naravno, reći ću vam, prošli put sam Snežu ispipao, Lenku ne mogu, ona je udata Sneža nije. Ne smije da me takne. Ne smije da ti diram, Miša ipak krupniji čovek od mene. Kad bi manuo rukom dobio upalu pluća u najvećoj ruci. Kad ga vidiš, misliš na da nas oblačilac. pratite na društvenim mrežama, da pratite Studio B na 29. kanalu sada na SBB-u, na 114 na MTS-u, 14 na Supernovoj. Čekaj, smo imali još nešto? Jetel, isto 29. A, TikTok, dobro. To je sa SBB, to ti je to. Dobro. Naravno, pratite nas na društvenim mrežama, Milena, Lenka. Mene ne morate, moj profil je zatvoren. Ona će zapratiti samo prijatelje imam. Da. Ja radim na tome da njen profil postane javno, s obzirom da je javna ličnost i treba da ima javni profil. Naravno, mene pratite na Ludo Peru na Instagramu, Ludo Perovanje TikTok i Ludo Perovanje YouTube kanal. Naravno, Studio B TV na Instagramu, Studio B TV na YouTube kanalu, naravno gde kačimo svašta nešto što radimo. Naravno, tu je Otvoreni Balkan koji vodi naša draga koleginica Milena Lenka. Tako je, Tomović. Tomović? Da, tako se prezivam. Stvarno? Toliko godina, mislim, ne. Koliko si ti na studiju? Ne bitno koliko radim, ja nisam znao da ti prezivaš Tomović. Kako si mislila da se prezivam? Ne znam, nešto na T, ali džabe, ne znam kako je bilo dalje. Dobro, da mi ne dužimo dalje da bismo kupovali vreme, da nam ne bi Milica drobila. Ajde odjaviti. Pa, Marko uvek smišlja neki ludori, ovaj put je to više bilo emotivno. Razgovarali smo sa beogradskim beskućnicima koji svoj život provode u podzemnim prolazima. Vrlo su svi bili ljubazni i to me iznenadilo. Mislila sam da će tu biti malo ljutnje što im prilazimo, još je kamera iza nas. Međutim, ne, baš su bili fini, ljubazni i nekako zahvalni što smo im odneli topli obrok. Tako da činite dobra dela, verujem da se to dvostruko bolje vraća. Pozdrav za Studio B i sve naše gledaoce. Marko, mahni. Tu sam, nemojte da se brinete. Ajmo.